entre en ahí. Gledanije jutro. Kurti nije došao na trilateralni susret. Giuseppe Borelj, Miroslav Lajček i Vučić nisu bili dovoljni da bi se Kurti udostojio i spremio za susret i sastanak sa Vučićem, jer Aljbin Kurti nije smeo ili nije hteo da se sastane kukavički. Predsednik Srbije i Kurti su prethodno imali odvojene sastanke sa Lajčekom i Boreljom. Predsednik je istakao da veruje da je odradio dobar posao na sastancima pre podne sa njima i da su razgovori bili korektni. Dodao je da Kurti neće da ga vidi, da nije spreman. Šta će se dalje događati, to ćemo da vidimo. Da li će i Evropljani izaći u javnost i otvoreno reći da Kurti nije hteo ili nije smeo da se sretne sa Vučićem, ostaje nam da vidimo u nastavku možda sledeće nedelje. A do tada, da li će uopšte biti formirana zajednica srpskih opština ili će ostati mrtvo slovo na nekom papiru? Pričamo danas sa našim gostima. Dejan Vuk Stanković, Dejane, dobro jutro. Dobro jutro. Gospodin Demo Beriša. Dobro jutro vama i gledacima. I Miloš Garić. Dobro jutro, hvala vam. Kako ocenjujete ovaj nastavak saradnje, gospodine Gariću? Nastavak dijaloga, pardon. Pa ja ne vidim dijalog. Nema nastavka dijaloga. Pa nema, ja bih rekao da nema. To je održavanje neke forme, privida jednog. Pre svega u ovom slučaju je to bio oprošteni jedan susret Josepa Borelja, Šarla Mišela i ostalih visokih predstavnika Europske unije sa predsednikom Vučićem. Aljbin Kurti se tu očigledno zatekao slučajno. I na kraju krajeva sam je to i potvrdio odbijanjem da se pojavi na tom trojnom sastanku sa predsjednikom Srbije, u kome je trebalo da prisutuju kao moderatori, posrednici Josep Borelj i Miroslav Lajčak. I tog dijaloga nema odavno. Isključivo na insistiranje albanske strane, prištinske strane, vlasti kosovske aktuelne, koja ne želi nikakvu normalizaciju sa Srbima. I kada znate to, onda vam je jasno zbog čega se sve to događa i zašto je stanje tako kakvo. Jednostavno, Aljbin Kurti je jedan ultranacionalista albanski ekstremista koji sprovodi svoju politiku koja stoji u njegovom programu, u programu njegove partije. Pre svega su tu ciljevi stvaranje Velike Albanije, Kosovo bez Srba u svakom smislu, ili makar sa onim Srbima koji neće tražiti svoja prava, koji neće živeti kao slobodni ljudi, nego će biti nekakva paravan samo Aljbinu Kurtiju da bi on mogao da predstavlja stanje na Kosovu kao cvetanje nekakve demokratije, vladavine prava i tog nekog međuetničkog sklada, od čega naravno nema ništa, to je sve jedna velika farsa i laž u kojoj, nažalost, učestvuju predstavnici Zapada, dugo godina već podržavaju takvo ponašanje vlasti u Prištini i ne treba se čuditi što je stanje došlo do toga da sad u ovom trenutku deluje kao da Aljbina Kurtija nema ko da zaustavi. Mislim da to nije nešto što odgovara istini. I tekako je moglo da se zaustavi Aljbin Kurti, da su hteli, ali pre svega je to politika Sjedinjenih Američkih Država koja i dalje negde stoji na onim istim stanovištima koja su tamo krajem 90. godina, zapravo čitavih 90. godina prema ovom našem prostoru projektovani, tada sa bombama, silom grubom, sada kroz razne diplomatske i ekonomske pokušaje da se Srbija, da se Beograd privoli i natera na neki način ucenama da prihvati ono što ne može da prihvati. Mi imamo američkog ambasadora koji kaže da treba da se formira zajednica srpskih opština. On jednom momentu nije rekao da je Kosovo nezavisno, niti je u jednom momentu rekao da Srbija mora da prizna nezavisnost Kosova. Ambasador Hill govori neke stvari koje vrlo često u Prištini demantuju njegove kolegi iz ambasade u Prištini, američke ambasade, ambasador Hovenijer, vrlo često izađe sa tvrdnjom da je Kosovo, da je kosovski narod, kako
Amerikanci to vole da kažu, a iako kosovskog naroda nema, znamo apsolutno da na Kosovu žive Albanci i Srbi i neke manjine koje su tu, naravno, prisutne u malom broju, ali generalno radi se o sporu između Albanaca i Srba. Dakle, on insistira na tome da je Kosovo najbliža država, kako oni to nazivaju, Sjedinjenim Američkim Državama. Na neki način oni vlast u Prištini i albanski narod na Kosovu doživljavaju kao sebi izuzetno blizak, makar je to stav u ovom trenutku američke administracije, ako verujemo u to šta izgovara Hovenijer u Prištini, i da će oni sve da učine na promovisanju kosovske državnosti i nezavisnosti i da od toga nikad neće odustati, jer kažu da je Kosovo najbliži saradnik, saveznik Sjedinjenih Američkih Država. I onda kad imate jedan takav stav, onda ovo što izgovara gospodin Hil u Beogradu zaista dolazi u pitanje šta se tu zbiva, zašto zvuči imamo kao da su to ambasadore da različiti pristupi, jer ovo što gospodin Hil govori je zaista nešto što bi moglo da donese pomak i da u nekoj perspektivi dođemo do rešenja i te normalizacije pre svega, jer bez normalizacije ne možemo da pričamo ni o kakvim sporazumima. Albanci u Prištini u ovom trenutku kažu da je njih isključivo priznanje od strane Beograda zanima, i ako toga ne bude, neće biti nikakve normalizacije, što u negde sledećem koraku predstavlja pretnju za Srbe, direktnu pretnju, oni prete na taj način, jer hoće da kažu, ako nas ne priznate, mi ćemo da nastavimo sa ovom antisrpskom politikom i progonom Srba. I tu je problem ključni u tome. U tome se mi nalazimo trenutno. Gospodine Beriš. Sigurno da... Evo, ovo je baš lepo, gospodin Garić objasnio različitost u izjavama američkih ambasadora. Da, nama odgovara u Beogradu da slušamo ono što gospodin Hill govori u ovom trenutku, ali isto tako nećemo zaboraviti ono što je gospodin Hill radio 98. godine i 99. godine, kada je bio američki ambasador u tadašnjoj bivšoj Jugoslovenskoj republici Makedoniji. Prema tome, gospodin Hill, nama to zvuči lepo kad tako čujemo u Beogradu i kako on to predviđa. Međutim, treba pažljivo i slažem se sa gospodinom Garićem slušati ono što gospodin Hovenijer govori. Gospodin Hovenijer govori isključivo o međusobnom priznavanju nezavisnosti Kosova i priznavanju Kosova od strane Beograda. Prema tome, zaista, i to je taj uticaj, zapravo videli smo i na sastanku koji je trebao da se održi u Briselu, u oproštajnoj poseti gospodina Borelja i gospodina Lajčaka, jer njemu je produžen taj mandat do januara meseca, jer on je trebao da 1. septembra stupi na novu dužnost u Švajcarskog ambasadora Evropske unije. Međutim, sve ono što smo imali prilike da čujemo prethodni meseci, vlada Albina Kurtija na čelu sa njim ima isključivo jedinstven zadatak koji je on sebi zacrtao i od čega ne odustaje. Vidimo svakodnevno hapšenja Srba na Kosovu, koji bez obzira sad su počeli da hapse i one ljudi koji su bili pristali u određenom trenutku na osnovu sporazuma da uđu u kosovsku policijsku službu i službe koje su formirane od strane UNNIK-a, EULEX-a i svi oni međunarodni organizacije. Evo vidite sad zadnje zatvaranje u Mitrovici, čoveka koji je radio, možete pod tim motom svakog pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova da zatvorite, jer je deo njih radio u sistemu Republike Srbije i onda su oni sada sve zatvaraju kao špijuni. To ukazuje na činjenicu da Kurti ne odustaje. Prvo je počeo sa fizičkim pokušajem likvidacije Srba. Imali smo sve one slučaje od Božića pa na ovamo. Sada na jedan, ja bih rekao, perfidan način Srbe u potpunosti želi da uništi do kraja i on neće odustati od njegove ideje i ovoga cilja koji mu je u statutu njegove partije, o čemu govori gospodin Garić, znači stvaranje Velike Albanije. Videli smo šta radi u regionu. Nije imao hrabrosti. Znate zašto nije imao hrabrosti da se suoči sa predsjednikom Republike? Predsjednik Republike taj dan je iskoristio u maksimumu držeći sastanke sa ključnim ljudima Evropske unije, a predsjednik Republike bi isto tako imao određena pitanja da postavi gospodin Kurtiju šta se događa i zbog čega se tako ponaša njegova vlada prema ljudima prevesteno na severu, a i onim koji žive u ostale 6 opština u centralnom delu Kosova. Imao bi pitanja direktno. Ali zbog čega onda, na primjer, Evropa ne kažnjava ovako nepojavljivanje na sastancima, koja je potpuno neodgovorna?
Ono jeste neodgovorno, tu ste apsolutno u pravu. Međutim, ta fleksibilnost ili preciznije rečeno tolerancija prema Kurtiju proističe iz njihovog sopstvenog razumevanja kosovskog pitanja. Za centralne sile Evropske unije Kosovo je nezavisna država. I Kurti, budući da su mu oni priznali nezavisnost, ima kod njih jednu vrstu popusta za ovako ponašanje, jer oni misle da Kurti radi ispravnu stvar. Njima smeta samo ta forma, ta Kurtijeva nefleksibilnost, ta Kurtijeva, ako hoćete, nesklonost ka kompromisu, taj nedostatak osjećaja za to da treba čak i da kreira neki privid slobode za Srbe, jer onda bi oni lakše mogli težište da direktno prenesu na apsolutni pritisak na Srbiju. Oni znaju i definisali su u krajnjoj liniji američki ambasadori, ja mislim Hovenijer i Hill, šta bi bile eventualno jeli, nadležnosti zajednice srpskih opština. I one nisu izvršne. One se vezuju pre svega za svakodnevni život Srba, za obrazovanje, zdravstvo, urbanizam i socijalnu zaštitu. Dakle, nema nikakvih drugih elemenata u tim nadležnostima, mimo ovih koje se tiču društvene svakodnevice. I postoje finansijski tokovi između Beograda i srpskih opština. I postoje određeni finansijski tokovi, pričemu Beograd ima pravo da finansira... Što je Kurti sada pokušao ukidanjem dinara da spreči. E sad šta radi Kurti? Kurti za potrebe svog održanja na vlasti, zapravo pritiska Srbe, jer on po drugim nekim pitanjima ne može ništa de facto pozitivno da isporuči građanima Kosova. To je tačno. I onda, pošto jeli, morate uvek nekako da napravite kompenzaciju da. Kada ste u minusu, on da. Viškom tog nacionalizma kompenzuje nedostatak svoje kompetencije da rešava konkretne probleme građana Kosova. Vi imate velike migracije na Kosovu. Koji se sve više sele, da. Oni se sve više i više sele. Mm. Demografsko pražnjenje Kosova je dobra vest u krajnjoj liniji za Srbiju. Zato što njihova ekspanzija počiva na moćnoj demografiji. Dugoročno gledano, ako se taj trend nastavi, onda će taj, a Srbi ne odu, onda će stvari drugačije da se postave u nekim drugim geopolitičkim okolnostima. To je zamka te loše politike koju vodi Kurti. Drugo, jačanje Srbije, njenog položaja u regionu i u Evropskoj uniji, u potencijalu, kvari Kurtijeve planove u kojima priča gospodin Beriša, to je da napravi neku veliku Albaniju ili da osnaže Kosovo više nego što je sada. Dakle, Kurti prosto njima nije sporan sadržinski, ali im je sporan u pogledu forme, sporan im je u pogledu pristupa i konkretnih koraka. Lakše bi oni s nekim fleksibilnim, liberalnim albanskim političarom. U krajnjoj liniji, i time ću završiti. Zamena ove OVK političke garniture na čelu sa Tačijem, Haradinajem, Ljimajem i ostalim Bisljimijem, koji su otišli u Hag, svi osim Haradinaja, mada on bio dva puta, ona je i počivala na ideji da dođe neki albanski političar mlađe generacije koji nema tu hipoteku da je direktno učestvovao u sukobima sa srpskom vojskom policijom, iako on bio port parol Adema Demaćija od ideologa. Vidite ponekada, oprostite profesora, ali ponekada u tim događajima je mnogo opasnije ono što je gospodin Kurti radio nego onaj što je nosio pušku tamo na frontu. Da, ovaj je svestan cene tog sukoba. Kurti to nije, ali oni su očekivali od Kurtija, pazite, Kurti je američki projekat još od vremena Roberta Gelbarta, onog specijalnog zaslanika iz 90. godine. On je tada izabran kao neko ko bi trebao da bude mladi lider Kosova. Da. I školovan, podržavan, ubacivan u razne evropske i američke forume. E sad, njima, kažem vam, smeta to što on nema jednu vrstu, ajde nazovemo to, političke prepredenosti, da oni mogu da ga ubace u te neke diplomatske zakulisne igre i da on kao nešto malo popusti, da bi onda, jeli, mogo nema da se... Nema tu vrstu... Nema tu vrstu... Fleksibilnosti. Fleksibilnosti, proračunate pomalo podle, onako, fleksibilnosti, koja bi ga onda potpuno oslobodila njihovog pritiska, a onda na Srbe kreće pritisak frontalni da normalizuju odnose. U stvari, ta fraza normalizacija odnosa, znamo svi šta znači. Znači priznanje. A priznanje, znate šta to? Vi ste pravnik, dobro znate. To znači da vi tu teritoriju ne smatrate spornom i da suverenitet pripada Kosovu. I samo razmenite, jeli, ambasadore, priznate jedni druge i rešen problem. To oni hoće, Evropljani.
Zato njima Kurti je ponekad kao neki kamičak u cipeli. Inače, sadržinski gledano, oni misle da su Kurti suveren. Šta? Ako je suveren, može da raspoređuje Rosu svuda. Jel tako je? Priznala to Amerika da je to nezavisna država? Pa jeste. Priznala Nemačka? Jeste. Pa šta sad očekujemo da će njihovi ambasadori da ga pritiskaju? Pa ne mogu da ga pritiskaju, jer ne smeju oni sada da odustanu od toga. Ali smo imali situaciju u Španiji da Španci ne priznaju. A neće. I ne žele, imaju svoj problem u svom dvorištu sa... Ne, oni imaju tri bar problema u svom dvorištu. Pa imaju, da, dobro, ovaj katalonski je najveći. Pa ima baskijski. Da, ali isto tako, da. Nemojte zaboraviti činjenicu da prekjuče i austrijski parlament je raspravljao... Eto. Raspravljao o tome da treba pokrenuti pitanje od priznavanja, što je izuzetno u ovom trenutku shvatili su i pojedine zemlje u Evropi shvataju šta... Opasnost. Opasnost i šta su napravili brzinskim odlukama o priznavanju nezavisnosti, o čemu gospodine. Ja bih gospodine Beriša voleo da je to tako, ali mislim da ta austrijska desničarska partija više računa na glasove austrijskih državljana srpskog porekla, pa onda takve stvari priča. Ja bih voleo da Austrijanci... Dovoljno je da su počeli da raspravljaju u ovom trenutku. Na isti način to radi AFD. Ima dosta Srba gastarbajtera u Nemačkoj, pa onda kao treba otpriznati... Kao vi spomenuste to? Ne, nemojte... Pazite, to su zemlje koje su bili direktni sponzori toga. Dakle, Austro-Ugarska je dala nezavisnost Albaniji. Posle balkanskih ratova. Dakle, žestoko se založila za to. Dakle, nemojmo se zavaravamo sa time. Njihove geopolitičke konstante su trajne. Da. To od njih treba naučiti. E sad, gospodine Gariću, dobro, spomenuli smo sada šta se događa malo i u Evropi, imamo i u Francuskoj sada jačanje... E, to je već druga priča. Lepenizma. Lepenizma, imamo lepeniza protiv makronizma, vidjet ćemo šta će se tamo događati i to će u mnogome može da promeni stanje stvari. Znate šta, ova globalna kriza koja je sada ogromnih razmera i koja će se razvijati još u periodu ispred nas u nekim pravcima koje mi sad ne možemo dobro ni da sagledamo, ali svakako neće biti dobro kako sada stvari stoje, izazvala je određene posledice u tim i najvećim državama Zapada. I a da li mislite da je pitanje Kosova? Liberalni kapitalizam i taj sistem koji na Zapadu funkcioniše i koji je doneo blagodeti tim ljudima tamo, sada zapao u krizu, kada više nema tog standarda, nema više tog novca, nema više ni te bezbednosti, na kraju krajeva, naravno da se jačaju sve te struje desne, nacionalne i nije ni čudo da sada i u Francuskoj i u Španiji, Španija kao poseban slučaj, gde to postoji odavno u Nemačkoj i u svim ostalim državama, kreću ljudi da razmišljaju pre svega o bezbednosti sobstvenoj i sobstvene regije, da ne kažem ono lokalne zajednice. U svom dvorištu problemi. I jačaju ti nacionalni onda pravci razmišljanja, taj globalizam je sada u jednoj krizi. Sistem potkusurivanja i u rusko-ukrajinskom sukobu u smislu da se pitanje Kosova, pa i sam Vladimir Putin koristi vrlo često na način na koji pa nama ne odgovara. Evo, pričamo iskreno, apsolutno. Dakle, mi imamo i Vladimira Putina koji koristi samo to pitanje Kosova vrlo često kako njemu odgovara u ovom celom sukobu. Pa ne treba imati iluzije. Sve velike sile se drže sobstvenih interesa i tu mi ne treba stvarno da sad očekujemo neku preteranu emociju i razumevanje srpske pozicije od bilo koga. Vi samo treba da pronađete onaj prostor da svoj interes možete da uklopite u interes nečega većeg i nečega što može da vam pruži podršku za ostvarenje onoga što je vama najvažnije u ovom slučaju. Tako da, zbog toga je nama ruska pozicija bitna, jer nam daje podršku na onim ključnim pozicijama u međunarodnim telima, kao što je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde su nam Kina i Rusija od ogromne važnosti, jer drže tu poziciju međunarodnog prava na koju se Srbija naslanja kao jedinu koja nam u ovom momentu daje još prostora, iako je ugrožena ta priča o međunarodnom pravu sa svih strana, vidimo koliko se to ne poštuje. I zbog toga vi imate takvu situaciju. S druge strane, ovo što je uradio Vladimir Putin i što je Rusija uradila sa tim ulaskom u Ukrajinu i ulaskom u taj rat, koji sada već je uzeo razmere jednog globalnog, ogromnog sukoba,
To i jeste posledica tih nepoštovanja sporazuma, nepoštovanja međunarodnog poretka, gaženja povelje Ujedinjenih nacija, koju je Zapad uveo kao praksu u nekoliko decenija unazad. I naravno Rusija kao država koja želi da povrati svoju moć, koja želi da ima svoju ulogu u globalnim okvirima, je preduzela one korake koje smatra da su neophodni. I sada je ta kriza eskalirala. Naravno, vi ste sada došli do toga da se Kosovo, naravno, poredi sa svim ovim događajima koji su sledili kasnije, jer je Kosovo bila ta prelomna tačka gde je međunarodno pravo srušeno. I to srušeno na jedan brutalan način, da to sada prihvataju i priznaju čak i predstavnici intelektualne elite u Americi, sve više njih. Imali smo priliku da pre nekoliko dana slušamo Jeffreya Sachsa, čoveka koji je predstavnik bio tog establishmenta 90. godina, koji je izvozio tu američku demokratiju u Sovjetski savez, zapravo u tadašnju Rusiju, koja je krenula da se podiže iz pepela onoga što je ostalo nakon sovjetske ere, pa je tamo obećavano Rusima svašta, samo da prihvate taj model liberalnog kapitalizma. Nije se desilo ništa, nisu dobili pomoć i ta država je jednu celu deceniju tavorila u najvećoj krizi mogućoj. I onda iza toga ste vi dobili Vladimira Putina, koji se pojavio 2000. i 2001. godine, i Rusija je krenula nekim novim putem i evo stigla do današnjeg dana, do ovoga gde smo sada. Slična priča i u tom odnosu Zapada sa Kinom. Dakle, mi kada razmišljamo i o jednoj i o drugoj strani, mi treba tu pre svega da imamo u vidu da velike sile neće nikad razmišljati pre svega o interesu Srbije, nego pre svega o svom interesu, a tek onda o nečemu što bi moglo na našem konkretnom prostoru da bude eventualno upakovano u njihovu tu širu priču sa nečim što je srpski interes. I u ovoj varijanti, zbog toga mi imamo tako veliki problem sa Zapadom i sa Amerikancima, pre svega sa Sjedinjenim Američkim Državama i njihovim strukturama, te njihove države koja je postavila temelj jedne spoljne politike, gde je njihma albanski faktor na Balkanu, albanski i muslimanski faktor na Balkanu, onaj faktor dominanta na koji se oni naslanjaju, ne bili ovde kontrolisali događaje, procese, i na taj način su zbijali tu snagu eventualnu srpskog naroda i srpskog faktora, a to vuče korene, što reče gospodin Stanković, još iz perioda kada je Austrija projektovala albansku državu. Razumem. I albanski narod ovde pre više od 100 godina. Znate, to su procesi koji traju. Nije to nešto što se zbiva od pre godine ili dve dana. Evo, ovo moje pitanje se upravo naslanja na vašu tu konstataciju. Mi imamo u novembru izbore. Ko živi, ko mrtav do izbora, svi samo da preživimo, da vidimo šta će da se desi. Jer od sudbina mnogih pitanja u svetu, od onih najbanalnijih, verujte mi, do ovih najvažnijih pitanja, zavisi od tih američkih izbora. Mi ćemo ih vrlo detaljno raditi u okviru našeg jutarnjeg programa Vikendom. Ali me sada interesuje, u slučaju, evo, Biden i Trump imali su debatu, nisu se baš ni jedan ni drugi, ako mene pitate, baš proslavili preterano. Stari ljudi, nije lako izaći u 80 godina pred kamere pa govoriti smisleno. E sad, hoće li se tu, sami ste rekli da je to proces, hoće li se promeniti neka američka politika u tom smislu odnosu na Kosovo i da dođe i sam Trump? Pa naravno da neće. A pa šta će onda da se menja? Što je onda nama važno, da li će Trump ili Biden da pobedi? Samo će globalne okolnosti da idu u nekom smeru. Što se mi onda opet navijamo? Pa znate zašto? Zbog toga što bi eventualno globalne okolnosti i događaji koji su planetarno sada gorući, po pitanju Ukrajine, po pitanju Bliskog istoka, po pitanju sukoba Amerike sa Kinom, stanja u Africi, u Južnoj Americi, išli u nekom smeru gde bi onda teret i pritisak sa Srbije verovatno spadao, ne bi bio u onoj meri izražen kao što je sada, i gde bi možda očekivali da u nekom tamo krajnjem koraku dođe do nečega što bi na globalnom planu bio nekakav novi dogovor, novi sporazum, kao što je bio onaj posle Drugog svetskog rata, gde bi se interesi velikih sila, gde bi se ta multipolarnost ustanovila kao nešto što je nova činjenica, i u skladu sa tim da se vidi da li možemo da se vratimo na okvire međunarodnog poretka, na poštovanje međunarodnog prava, na povelju Ujedinjenih nacija, i da vidimo šta onda to znači u slučaju i Ukrajine, šta znači u slučaju Srbije, šta znači u slučaju našeg ovog vekovnog sada već problema koji sa albanskim narodom imamo, i prava na kraju srpskog naroda od koga Srbi ne mogu da odustanu, a to je to što mi na prostoru Kosova i Metohije imamo, taj koren koji imamo i koji ne smemo da dozvolimo da nam bude iščupan. Makoliko to zahtevalo žrtvu, evo danas je Vidovdan, mi o tome moramo da razmišljamo na taj način. Jer ako vam iščupaju koren, ako vas nateraju da se odreknete sobstvenog identiteta, ta cena je najskuplja na svetu.
i ni jedan drugi način kako će to da vam plate. U dolarima, evrima ili bilo kojoj drugoj stranoj valuti, shopping molovima, bilo čemu što je neka lažna i prolazna vrednost, nikad nećete nadoknaditi to što ste pristali da izgubite ako prodate sopstveni identitet. Znamo kako su prošli određeni narodi koji su to uradili i ovde su kod nas u okruženju. Makedonija, na primjer. I treba da gledamo i da učimo iz toga. I naravno, da u datim okolnostima uzimamo ono što možemo u ovom momentu iz Brisela. Ako mogu pare neke da se dobiju, hajmo, saradnja, dajte da vidimo. Da izvučemo maksimum iz toga što je Srbija u ovom momentu se izborila za jednu poziciju uvažene strane na Balkanu, zemlje kojoj zaista ne može da se ospori da nema argumente u rukama, da nema stabilnost, da ne pruža tim zapadnim kompanijama i zapadnim državama da na ovom našem prostoru zarađuju novac, ali da jedan deo toga ostaje i Srbiji i srpskoj državi, da se razvije i da se gradi, da može da se brani danas, sutra, preko sutra. Vi vidite kako stvari idu globalno i da se oko nas neki spremaju na rat. Albin Kurti se sprema na rat. Vi morate budete spremni da se branite. Ne možete vi da kažete nećete da se branite ako Albin Kurti zvecka oružje. Mi moramo budemo spremni da odgovorimo na to. Mi bi trebalo bi da se postrojimo kao mete i da čekamo da nas udaraju, kucaju, siluju, pale, proteruju, stavljaju na traktore, šalju avione, različiti metodi. Stara latinska izreka, da. Ko hoće mir, nek se sprema za rat. Tačno. Tako. Nema tu šta da se dodaje i oduzme. Samo latinski izrek. Ide parabelum. Drugi deo na latinskom se kaže parabelum. Si, kako da latinskom? Sjetit ću se prvog dela. Drugi deo je parabelum. Spremi se za rat. Da, dobro, da. Jeste. Ne mogu ni ja da se setim. Setio sam se prevoda, iskreno govoreći. Mislim da si nešto paci s parabelom. Ali setit ću se do kraja mislim ću se setiti. To sam baš ili kad ja dođem opet. Mislim da si vi paci s parabelom. Jest. Je li tako? Jest. Eto, kontrolni iz latinskog pre 20 godina. Pa, odlično. E sad, ovo što je kolega rekao i što je komentarisao gospodin Garić, dakle, koliko postoji realna opasnost da će se pritisci povećati, ali pritisci, ovi opasni pritisci, zveckanjem oružjem? Vučić stalno govori u intervjuima, sprema se u narednom periodu ozbiljni problemi. Znate šta, kada nemate politička rešenja koja su u opticaju i koja su realno na stolu, koja vode u pravcu traženja nekog minimalnog kompromisa koji uravnotežuje interese obe strane. Uvek je opcija povećanje bezbednostnog rizika. I ta vrsta opreza predsjednika Srbije je nužna i preventivna. I nema tu šta da se njemu zameri. Nije to nikakvo širenje straha, paranoje ili podizanje nivoa agresivnosti u javnom govoru. Prosto morate da budete spremni. Kaže vam taj izrek, spremajte se. A tako što ćete pokazati spremnost, odvratit ćete onoga koji je spreman da ide oružijem u zaštitu svojih interesa. Dakle, vi morate da budete spremni. Imaju u Hamletu taj motiv, čovjek mora da bude spreman. Država na Balkanu uvek mora da bude spremna. Balkan nije ogledno dobro tih država. Zato je nama potrebno da malo i menjamo fokuse u evropskoj politici. Da tražimo tačke, recimo, koje mogu da nas spajaju sa Evropom na jedan suštinski, strateški način. Evo, recimo, danas imate antilitijumski vidovdanski sabor. Mislite na festival? Mirditu. Da, ne Mirditu. Imate ovaj u Gornjim Nedeljicama, oni prave antilitijumsku revoluciju. Aha, a to, vraćate se, idemo na litijum. Pa ne, ja kažem, a to je litijum, recimo, tačka spajanja sa Evropom. Vi poboljšate svoje pozicije ako s njima se rađujete, na primjer, po tom pitanju. A mislite i to deo orkestrirane kampanje protiv interesa Srbije? Kako nije? Pa to je deo orkestrirane kampanje prvo ovde protiv predsjednika Srbije. U kom smislu to mislite? Pa čekajte, jer ste vi više puta ovde analizirali negativne poruke na njegov račun. Je li bio diktator, cenzor, da ne upotrebim sad te idiome, ludak, nacista, ne znam nija šta sve ne. E, sad je na kraju te balade evolucija došla do toga da je privatni lobista Rio Tinta. E sad, kako ćemo, pošto ne možemo da mu doskočimo na izborima, vi ste videli, sad je sve nestalo. Nestala priča i borba protiv nasilja, i borba za slobodu medija, i borba za poštene izbore, je li tako? Više ništa nema. Sad idemo da pričamo da je Vučić lobista Rio Tinta. E sad, tu se koriste opasni motivi. Dobro. U širenju tih dezinformacija. Strah ljudi za životnu sredinu i za sobstveni život. Istina i zablude oko litijuma, sad ćemo o tome da pričamo. Imate i to. E sad, pazite, to je tačka koja vas spaja.
sa Evropom. Jasno. E sada, mi ugostit ćemo još jednog naša čala, Filip Petrović. Dobar dan. Dobar dan. Filipe, koja je vaša tačna funkcija? Profesor? Poštanje. Ne, profesor. Ne. Ja sam konsultant za e-mobilnost. Izvolite. Da. Pričamo o litijumu. Evo, prešli smo sada na to sa Kosova. Između ostalog, važna tema. Tema o kojoj ljudi ne znaju puno, ali se puno o tome govori. Sve istine i zablude kada je litijum u pitanju. Je li istina da tu postoji neka sumporna kiselina koja je neophodna kod odvajanja te rude i koja će razagati životnu sredinu da ljudi pomru od otrova? Znate kako, ja sam više za taj deo što litijuma, koliko znam je potreban. Znam ja zašto ste, vi ste za baterije, za električna vozila tako i to. Tako je, više vezano za postoji, taj deo. Evo ja ću odgovoriti. A mene interesuje, moram da vas pitam. Ja postoji koga da pitam. Sumporna kiselina koja se koristi u procesu ekstrakcije i ona se koristi na temperaturi od 80 stepeni i ima za cilj zapravo da omogući da se oslobodi litijum od litijum karbonata. Od toga se prave gasovi. Pre svega se oslobađa ugljen dioksid i oslobađa se voda. I onda se u tim postrojenjima koje su zatvorenog tipa zapravo koriste vlažni skruberi ili filteri koji neutrališu u potpunosti štetne efekte gasova. Tako da i kad se emituje gas nakon procesa ekstrakcije litijuma, on je zanemarive količine u odnosu na... I to je gas koji se tiče ugljen dioksida. To nije nikakva sumporna kiselina. Sumporna kiselina je opasna kada bi se izlila, recimo, u reku ili u tako nešto. Ali sumporna kiselina ovde se ne pretvara čak ni u gasno stanje, jer tačka ključanja sumporne kiseline je veća. 130 stepeni. 250 Celzijusa. Ali oni kažu, puštat će sumpornu kiselinu u reke, zagadit će sve reke. Pa, znate kako, vi možete širiti dezinformacije, zato i postoje mogućnosti da vi čujete. Znate šta je najgore u toj kampanji? Što se ne čuje, ovo je druga strana. A zato i pita. Imate... Sad ću da sastavim svu listu istine i zabluda i sve ću redom da pitam goste. Pa, pitajte. Koji se razumeju, naravno, u to. Ne, ali ovo ste pitali, ja sam slučajno pročito, pošto se vodila kampanja, da će krenuti nekakve sumporne kiše. Jeste. Iz toga je da će ljudi, pazite, u dva dana... Da će se potruju ljudi. Prvo će biti izazivanje bolesti, a onda sledećih dana počeće ljudi da umiru. Dakle, tu se još više dramatizuje to, još više se postiče strah i onda se tako vrši politička mobilizacija. Ja sam možda napravio šalu pa sam rekao antilitijumski Vidovdan. Zapravo sad je to postala tema, medijum da se okupljaju političke stranke koje vode kampanju protiv i predsjednika Srbije, protiv jedne strane investicije koja može, vi ste kao stručnjak za e-mobilnost, tu svako kompetentnije od mene, da generiše čitav jedan ciklus proizvodnje, gde nas može da stavi ozbiljno na mapu, ne samo Evrope, nego i regiona. Jer naše zalihe litijuma su treći u Evropi. Česi imaju nešto malo više, najviše imaju Nemci. Nemci su inače već dobili litijum, to je prvi evropski litijum. Do sada je litijum kao ruda bila uvožena iz Južne Amerike, ja mislim iz Čile i Argentine, Australije i Kine. Sada počinje Evropa da proizvodi litijum. I mi umesto da iskoristimo komparativnu prednost litijuma koju imamo u litijum karbonatu, a litijum karbonat je inače slučajno pronađen kroz jadarit. Ovi iz Rio Tinta su tražili bornu kiselinu. I našli su borate. Mi smo drugo nalazište borata u Evropi. U Evropi, inače, Turska ima monopol na to i tu postoji potpuno čista tehnologija. A ja ne razumem, šta je jadarit, a šta litijum? Kako to funkcioniše? Jadarit je mineral. Dobro. Koji se sastoji iz litijum karbonata i borne kiseline. Tako je. A litijum se odatle izdvaja, je li tako? Tako je, to je taj proces ekstrakcije oko kog se i vodi. Znači, iz jadarita se dobija litijum, između ostalog, izdvaja. Iz te rude, je li tako? Sam dobro razumela. Koliko je to važno za našu zemlju? Zbog čega mislite da je važno? Pa važno je, evo, kao što je profesor malo pre spomenuo, znači, Evropska komisija je donela set propisa kojima hoće da se zaštiti da se ta ruda, odnosno da se litijum i ostale kritične sirovine ne uvoze van Evrope. Znači, ne van Evropske unije, nego van Evrope. To je iz prostog razloga da evropski kontinent i proizvođači vozila i proizvođači generalno baterija koji su, da kažemo, u ekspanziji, da ne bi zavisili od sirovina sa strane, nego da te sirovine budu pronađene upravo tu. Što znači mi možemo na kontu toga da proizvodimo šta?
Baterije? Baterije, solarne panele, baterije za mobilne telefone. A šta nam dominje sa ovim trenutnim, na osnovu dakle, što imamo u našoj zemlji? Koliko država zarađuje, koliko će to... Kako će to nas odrazi na svakog od nas? Znači na pojedinca, na čoveka koji radi, evo na mene koji sam voditelj Pinka. Za vas trenutno neće, ali ako govorimo... Po čoveka koji radi u prodavnici, u lekara, apoteka... Evo, prvo rudnik litijuma... Pazite, koliko sam ja čitao o tome, rudnik litijuma baš ne može se otvori za 4 dana, on potrebno se otvori 4 godine. Dakle, prvo treba sve te formalno pravne stvari da se urade. Ali ono što je važno reći gledaocima, i ja to kažem sa punom odgovornošću, nema rudnika litijuma bez zadovoljenja ekoloških standarda. E, to je važno. To je ključna poruka. Dakle, po više osnova, po osnovu našeg pozitivnog zakonodavstva i po osnovu onoga što su evropski propisi. Znači, nema vađenja rude dok se ne ispune svi ekološki uslovi. Toga nema. Dakle, to prvo mora bude jasno. Bez ekologije nema rudarenja. Tako je. Ne znam da li ste čitali jedno od važnih stavki. Nisam ništa čitala, molim vas. Ja sam vas i dovela da mi vi otvorite vidike. Ja ništa ne znam. Ja sam čitala. Da kažem, vezano za baterijske plaće. Kao Tutubrak sam zove litijum, ali ne samo ja. Mnogi ljudi ne znaju. Nego se poliraju po televizijama kao znaju, nemaju pojma ništa. Pričate, sve ništa ne znam. Ja hteo sam da kažem za baterijske pasoše. Recimo, konkretno, litijum najviše se vadi da bi postao deo baterijskog sistema. Ono što je najvažnije je bit će važan taj pasoš koji će svaki baterijski sistem, svaka baterijska ćelija morati da ima i tu će da piše kako je se došlo do rude, da li se došlo na odgovoran način i čak se vodi računa u tom pasošu i koliko je recimo kako je korišćena radna snaga tamo gde je napravljeno. Da, i taj pasoš počinje da važi od 2027. po ovoj direktivi Evropskog saveta. Ali nisu samo baterije u pitanju. Valjda litijum se koristi ako sam negde ja to pročitio. Možda solarne panele. Nisam za to nikakav stručnjak. Imaju medicini u farmaciji. Ali ja bi Jovana tebe nešto zamolio. Eto, ako mogu kao kolega ovako. Može. Za ovakvu temu, znaš, moraš da imaš goste koji nisu, evo ovako mog profila. Ja o litijumu se stvarno uzdržavam da govorim jer tome ne znam puno i mogu da kažem nešto što veze nema s mozgom i da napravim možda s jedne strane neku vrstu zablude kod nekih ljudi, a s druge strane da kažem nešto laički što će da ide u korist toga, a da opet pravim štetu jer ne govorim ono što je zapravo ono što je treba reći i što su pravi aspekti te priče koje gde bi mogli ljudi da razumeju zbog čega ne treba toliko da se plaše. Jer ja mislim da je ovde u pitanju jedan strah koji se zasniva na neznanju. A kada je neznanje u pitanju, onda znate kako ljudi reaguju na prvu loptu i onda oni koji hoće da zloupotrebe nečiji strah kroz neznanje, onda pričaju sve i svašta i vi možete čujete svašta. Ja sam ovde u studiju kod vas skoro čuo jedno jako lepo objašnjenje te priče od kolege Nebojše Obrekneževa koji je bio u jednoj od emisija pre nekoliko dana. Koji je ozbiljan stručnjak iz te oblasti, znači čovjek koji se bavi hemijom, koji zna o čemu se tu radi i koji na jako lepo, jako slikovit, plastičan način običnom čovjeku može da objasni zbog čega ne treba taj strah da postoji. Šta su dobici od cele te priče? Šta su negativne strane? Ali kako se te negativne strane rešavaju? Postoje rešenja. A onda na kraju negde u finalu pričati o tom dobitku u ekonomskom, u finansijskom smislu, o profitu. Nije to nešto o čemu treba odmah sada govoriti. Pre svega treba reći da je Srbija zemlja koja ima jedno prirodno bogatstvo među retkim zemljama u svetu. Znate, kad vam priroda nešto podari da imate na svom tlu, pa onda nije to priroda sama tu dala. Vi morate da onda prema tome priđete na jedan način, da na pravi način iskoristite tu stvar. Onda da idete ovom pričom koja se onda politizira, da se to koristi u političke svrhe, jer ti zeleno-ekološki pokreti su zamenili očigledno nekakve političke platforme iz prethodnog perioda koje su propale, pa nema više ideologije, nema više ideje na kojima bi se zasnivale neke političke priče i pravci, nego se onda ljudi hvataju sada u poslednjih 10-20 godina za priču o ekologiji, pa tu možete čujete sve i svašta. Ljudi dobiju Nobelove nagrade o tome, a zapravo u suštini kasnije se ispostavlja da tu postoji mnogo nesuvislih stvari koje ne odgovaraju istini. Oni koji se bore za ekologiju se voze avionima i troše galone kerozina zagađujući na taj način jer putuju svetom po tim raznoraznim seminarima gde se ogroman novac vrti u toj ekološkoj priči, a kad ih pitate za tu stvar ne znaju da vam objasne koliki je procenat, ne znam, u atmosferi kiseonika i vodonika, mislim, obične neke stvari koje bi ljudi iz te oblasti morali da znaju. I onda vidite zloupotrebe ogromne. Zato kažem, potreba da govore ljudi koji o tome znaju.
da bi se stvar razjasnila. Vidite ovako, koncept e-mobilnosti u stvari je ekološki koncept. Jer on počiva na toj takozvanoj dekarbonizaciji goriva. Dakle, ne koristi se klasična fosilna goriva, nego se koristi struja za pokretanje automobila. A litijum tu ima ulogu provodnika i onoga koja čuva te energije. Dakle, ne postoji ni jedan element koji duže može da čuva tu električnu energiju u samom motoru, nego što je to litijum i da provodi istovremeno to. I zato je litijum važan resurs, zato je on takozvani kritični resurs. On treba svima, a nemaju ga svi. I to je ono što je naša komparativna prednost, tako ovome govorimo. Dakle, na paradoksalno način... Mi ćemo svake emisije imati ljudi iz struke koji će otvarati ovo pitanje. Pa ne, ali ja sam na nivou common sense-a. Mislim, kad spajate te stvari, znači zdravog razuma, vi dođete do zaključka da zapravo taj ideal ekološki u stvari se na najbolji način realizuje kroz koncept socijalno-odgovornog rudarstva i primjenu zapravo aplikaciju tih ruda kao što su bakar, zlato, mangan, nikel, ne znam, i litijum u tu novu industriju. I to je ta zelena tranzicija, mislim. A potrebe, inače, evropskog kontinenta su takve da će u rasponu 30 godina 58 puta biti uvećene recimo 2021. do 2050. Dakle, to su procene Evropske komisije. Dakle, mi, a što se tiče ovoga, naravno, možemo pričamo i o profitu i o političkim biznisima. Pričat ćemo i u narednim emisijama, nego šta ćemo. Ali danas u nastavku programa, evo o čemu pričamo. Danas slavimo Vidovdan, koja su verovanja i običaj na ovaj veliki praznik. Šta se radi, šta se ne radi, koje su...